Već si veliki momak, sinko. Došlo je vreme da porazgovaramo o tajnama života. Da, tata, šta želiš da znaš? Prvo što mora Vačak da nauči jeste kako da lovi miševe. A ja sam kao stvoren da ti pokažem sve veštine tog zanata. Evo jedno, tata! Vraćaj se ovamo. Ja učim tebe kako se love miševi. Gledaj kako ću mu se prikrasti. Ne mrzaj! Prestani da skačeš tako da mogu da te zgrabim. Da, tako dakle. Hoćeš da se boriš s nogama? O, neka ti bude, neće mene ispraviti majmunom.